Dobro, ali ledena zrnca i logično zvuči, jel da? Šta su? Da, da, pa to. Zaleđena kiša. Da, malo. Zaleđena kiša. Malo manje led nego kad kažemo da pada grad. Marija, izvoli, ovde kod nas. Dobro jutro, tu je sa nama Marija Egelja. Malo smo... Svi pričaju kao, ok, sada Federer je na zalasku karijere, Nadala nema, međutim, evo vidimo, Nadal se vraća, Marija je tu u konkurenciji. Evo piše u Blicu, da. Svestan gde je napravio grešku i zbog čega izgubio. Da, to pišu tu njegovi zvezdice. Koliko imaš ti tačkica? Ne, samo jednu zvezdicu. Ti jednu zvezdicu, da, ja dve tačkice. Dobro, ali, ajde da zakon. Pisalo je u nekim novinama, poslednja uplata koja je bila, valjda su svi igrači dobili ili samo i njega slučajno zaobišljata. Heterodoksnom pristupu gde su industrijske politike osnova vođenja ekonomskih politika, a makroekonomske politike slede industrijske politike, pokazalo se da smo bili u... ...za vanredne situacije. Dakle, Dunav je u stagnaciji, Sava takođe i nema opasnosti od poplava ni u narednim danima. Ne. Ne. Ne, ne. Govorimo o porodicama, oni predlože samohranog roditelja, a njihov uticaj se tu završava. Da li ima tu utisak da će se rešiti ova situacija i ovaj problem? Pa ukoliko država stane iza toga, da, ja mislim da imaju sluha, jer neke... ...povremena i potpuno zasluženo pobedio. Sa druge strane, fudbaleri Partizana nemaju razloga za brigu, jer su se od večitog rivala odlepili na 11 bodova prednosti. Strelci za Partizan bili su Aleksandar Mitrović i Predrag Luka. Trener crno-belih Vladimir Vermezović ne slaže se da je ovim... Klinički je dokazano da probiotik koji sadrži Viva Plus jogurt utiče na jačanje imuniteta. Svakodnevnom konzumacijom Viva Plus jogurta povećavate otpornost svog organizma. Poručuju da se kod nas uvede novi mešoviti koncept koji na preporuku Evropske unije primenjuje većina razvijenih zemalja. Pored profesionalnih postoje i oboljenja u vezi sa radom, kod kojih je zaposleni izložen štetnim uticajima na radnom. Kačite kajšom, na nozi, oko ivice brushaltera, to zaista treba da skinete, jer jedna trauma najčešće ne znači ništa, ali ako ga povredite milion puta u toku života, može da znači nešto loše. Tako da ne treba se plašiti tih intervencija, to su najčešće intervencije u lokalnoj anesteziji, rade se rutinski i bolje je da znate šta ste skinuli nego da razmišljate. Sumnja se da je omogućio nezakonito prisvajanje 4,5 miliona evra i oko 450 hiljada dolara bivšem direktoru Jugoremedije Jovici Stefanović. Njega što je uradila, podršku joj pružaju i porodica i prijatelji. Ali ako je sud proglasi krivom, mogla bi se suočiti sa doživotnom kaznom zatvora. Kod nas, što to tako? Pa dobro, ja sam sada free. Svoj pesma sada za kraj ovog programa. Izvoli, scena je tvoja. Za to vreme mi ćemo pročitati najnoviju vest koja se odnosi na malverzaciju u Smederevskoj železari. Uhapšeno je 13 ljudi. Naime, direktor policije Milorad Veljović potvrdio je da je u nastavku akcije suzbijanja finansijskog kriminala uhapšeno 13 osoba, dok se za jednom osobom intenzivno... Hidroperfekt revitalizuje matične ćelije.